Ja i YouTube, druže, ja prezirem YouTubere, ja da budem YouTuber. Od Vidikovca do Slavije puca motor. Ja sam bio najgori kreten u saobraćaju. Kočnice jedva staje, volan jedva motaš. Kad se natovari nas pet u nju, imala je kuku pozadi, kuka varničio pod. Ti ne znaš šta je u tim cevima i šta tu smrdi i truli, vrate, u tim cevima. Ma, ludnica konstantna, pritom cene za koje radiš su smešne, zarada je bedna. Sreda je Novi petak, 22 je Novi 19. Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu Adrenalin podcasta. Moj današnji gost je jedan od vaših najomiljenijih gostiju, pretpostavljam, pošto je jedna od najtraženijih ličnosti na youtuberskoj sceni, iako nije youtuber, ali je stručnjak i doktor za felne, Nedeljković Nemanja Ksen. Vidim kakav uvod, brate. Dobrodošao, brate, po drugi put, prvi put smo snimali, ali bubica nije radila, tako da sad ja idemo. Ja sam kriv. Sve u redu. Idemo obnavljanje gradiva. Kako bi se predstavio publici koja te zna, a i onima koji te ne znaju? Ajmo ovako. Čovjek koji je završio arhitekturu i batalio 5 godina školovanja da bi radio zanat. Što bi se rekli, buđokola. Znači, što bi onda dalje reklo da sam ja sve svoje psihičke probleme prigrlio, brate. Nisam pobegao od njih. Moram da te pitam koji prošli put. Kako je porodica reagovala na to kad ti, koji pretpostavlja se da ćeš da budeš akademski građanin, da tu bude neka karijera ludilo, ti odlučuješ da ono, neko svoje vreme preusmeriš na majstorski zanat? Vidi, ja i dalje smatram da sam ja akademski građanin. I zanat je... Za ljude, naravno. Za ljude, naravno. Kako su podneli moji? Keva proplakala. Znači, kad god izađem crn iz garaže, Keva, ono, lije suze, jao, sine, 5 godina školovanja, prosek, ovo, ono, a ti vidi se. Keva, ne kradem, vidi, zaradio koliko mi treba, da bi su bili, to je bio početak, znači, zaradio koliko mi treba za gorivo, za klopicu, za ovo, za ono, za neke svoje račune, dosta, razumeš? Ne. Ali ona nije mogla da se pomiri s tim zato da su arhitekte bogati, bogati ljudi, uspešni, iluzija. Veoma mali procenat ljudi koji završi taj fakultet realno stvarno radi i zarađuje lepe pare. Ja za sebe mogu da kažem zanatom, još jednim poslom prepodne, ja sam zadovoljan. Znači sad, ko šta voli? Ja od zanata ne bežim, znači ruke su mi pocepane, prljave i sve ostalo i nije mi žao, niti mi je krivo. Sada mi neko kaže, jel bi se bavio arhitekturom sada? Kad je sve počelo se zida, ne brate. Ne bi se ja vratio. Meni je lepo ovde. Kako je došlo do, ajde da kažeš, prve ljubavi prema automobilizmu, pa ćemo onda da se prebacimo na garažu? Pa, čovek koji me trenutno najviše kritikuje, to je moj ćale, je kriv za sve to. Znači, imali smo Warburga sa golfovim motorom 1.3, ma vidi, trulja kakve nema. Jebi ga, finansijska situacija je bila takva da se nije imalo za bolja kola, jedna kola u porodici. Warburg, dno vrata, ono, možda uđeš, brate, u njega, vidi katastrofa. Ostaviš mačku u kolima, sutra je nema, brate, otišla je. I onda smo mi, ja sa Ćaletom, Ćale u to vreme radio i čamce i bio je mehaničar i snalazio se kako god ume i zna da se prehrani porodica, jel te? I onda smo ja i on uz kartone, fibergit, pravili kao duboku lajstu na Mercedesu. Koji plan, brate. Karton i fiber, pa se radi donji deo vrata, jebi ga, nemaš CO2, nemaš, na parkingu se sve radi ispred zgrade. Pa su mi to farbali u dve boje. Što je najcrnije, to je dobro izgledalo. I to je trajalo, Warburg je bio kod nas 2 ili 3 godine, to je trajalo, to nije se pomerilo. Što bi se reklo, rešenje uspešno. Možda je glupo, ali ako radi, dobro je. Da, funkcioniše. Onda posle toga, posle Warburga, Ćale kupuje Toyota Tercel. Vidi, ne znaš auto, to ti je Corolla za mrtvake. Znači, to je sandučara jedna, ima čak i ono podignuto malo krova. Znači, možda spakuješ 2 kovčega, jedan na drugi i teraš koliko možda ide. Ćale, fiks ideje, vidi, kad mi neko kaže odakle ti sve te ideje, brate, Ćale još gori. I dan danas je Tesla. Skida ubrizgavanje, taj auto imao je neki vid ubrizgavanja, sad da me ubiješ, da te baš sam bio mali.
Imao je neki vid ubrizgavanja, kad kažem, baš sam bio mali, tipa 17 godina, ali meni to bilo davno jebati. Da. Poskinu ubrizgavanje i sa nekog starog Forda, noš koliko karburatorčinu je čovjek našao, ne napravio među ploču, zašrafio karburator i dolaziš do problema, ne može zatvori hauba. Znači, vidi, to je noš koliko višlio od onoga što je bilo. Monopoint je bio. Nije bitno. Sad, kako ćemo da zatvorimo haubu? Nalazimo se na parkingu, verovatno ili pada mrak ili kreće kiša ili šta već. Čale koji onako secne haubu, ono, šrafovi se ocrtaju gde treba da bude, da je plajvaz nacrta od ozdo, probuši rupe u ćoškovima, iseko ovako, kako se zove, kocku, pokrio nekom kesom i kaže, sutra ćemo da vidimo šta ćemo. Vidi, to su najjače doživljaji ikada, ikada. Znači, sada mi neko kaže, znaš koliko sam ja situacija i tih stvari zaboravio, ali te neke u početku s Ćaletom, to ne može se zaboravi. Mi sutra idemo na pijacu da tražimo čime ćemo da pokrijemo karburator, razumeš? Pritom karburator nema ni filter, stavili neku mrežicu. Možeš ti koliko je to govno stajalo na njemu. Mi nađemo lopatu za sneg. Sa sve onom rupom za, kako se zove, za dršku, to je sad ti gledaš auto spreda i sad to ide ovako, kao ono zadebljanje, ono široka lopata za sneg. Čale opet, smola, polijester, sve to zali, ostavili čak i onu dršku, samo smo je lepo zagladili na kraju, a oni kanali, kao kuda sneg lakše ide, otkud znam, to je sve ostalo. I ja tad punimo, tad u tom nekom periodu, ja punim 18 godina i očekujem, vidi, tato je od te dobro išla. Znači, to je 1.5 bilo, za moje shvatanje, to je auto je bio raketa. No da. Znači, raketa. Mislim, daj Bož da ima 80 konja. Ali raketa je. Meni raketa, druže, vidi. Pritom ima 4 pogona, kad padne sneg, ti si najjači. Znači, mogu ovi da imaju skupa kola, ja uvatim, stanem, klok, 4 pogona, vidi, grmim sa vintericama, ubijem. Ja sam očekivao, sad ću ja da položim, Ćale će meni daje Toyota da vozim, vidi, najjači u školi. Ja polažem, dolazim kući, obiću mi Ćale auto, jer je bio to dogovor, ja ću u školu da budem dobar, a on će mi Nikola za kad budem položio... Dobar ili odličan? Da, odličan. Da budem odličan. I ja gledam ovako, rekao, to je to. Dolazim kući, uzimam Toyotu, idem po jednog drugara, drugog drugara, drugaricu, ma ima da ih strpam 30 u auto, razumeš, i idemo gde god idemo. Ćale meni kao, čestitam sine, položio se, evo izvoli, tvoj automobil. Ja rekao, moj automobil, uzimam ključeve. Volkswagen. Šta je bre, Volkswagen? I kažeš, ali eno je dole pored Toyota možda, pogledaš, ja pogledam pored Toyota, ono buba. Stara ona, mislim, stara, najstarija buba. 72. godište. Ujem. 1200 kubika, a mislim da ima 20 konja. Ja sam, vidi, ja nisam, neko ne znam da kažem tu nešto, šta si mi ovo kupio, ovo ono. Ma vidi, meni je bilo bitno da ja sednem da vozim. Palim bubu, bacujem u prvo i dolaziš do prvog problema. Ja ne mogu da namotam volan. Ukoliko sam u mestu, ja da smotam volan, pošto nema letvu volana, nego neki puž, tako što tu ide na neke sajle, nešto se tu pomera, vrte dve ruke, kešam se ko majmum, levo i desno. Ma ništa bre, jedva. 14 dana sam je vozio i smo po sebi. Kako? Pa driftovo sam. Kad je kiša, kad je kiša i kad možeš da zaletiš da se nešto desi, ona driftuje. Mislim, to je početak gde ti uopšte nisi svestan koliki si kreten. Da. Znači, ja nisam bio svestan da sam ja kreten u saobraćaju. Ja sam bio najgori kreten u saobraćaju. Šta znači najveći kreten u saobraćaju? Nas četvoro, petoro u bubi, kočnice jedva staje, volan jedva motaš. Kad se natovari nas pet u nju, imala je kuku pozadi, kuka varničio pod. Vidi, Flintstonsi klasični. Ali ja srećan, brate. Slupo ja bubu. Okej, Ćale uvek voleo da prašta moja sranja. Buba se popravila, prodala. Ja kukam, hoću drugi auto. Jel te, dobar sam u školi, imam zašto da kukam. Ćale od nekog drugara kupuje Juga 45, daje mi Juga, ja opet. Sremo, nije bitno bre, samo da ima da se vozi.
od Vidikovca do Slavije puca motor. Ajoj. Znači, puca skroz motor. Ja zovem Ćaleta i kao, Ćale, znaš, crko i motor, a, da, da, vikad reka, ali dolazi on. Ja tu sad, nas pet opet u kolima, Ćale koji je ponuo alat sa sobom da vidi šta je crklo. Ja kažem, dimi belo i ugasio se. Šta bi dimi belo? Reku, pravim maglu iza nas, ne vidi se ništa. Znaš, ono, winter is coming, brate. E, tako se jugo kretao. Ćale koji dolazi kao, sad ćemo da vidimo šta je, Ćale skida svećicu, kako izvedio svećicu, tako voda ovako iz cilindra. I ja kao mrtav vlada reku, Ćale, ti pozovi nekog da prešlepate juga, a ja kao idem s Toyotom. Što bre? Vrš! Dobro, probao sam. Probao. Da se izvučaš i probao sam. E sad tu dolaze oni lepi momenti, što ja kažem kad kreće moje učenje. Taj jugo je kupljen, zbog čega je pukao motor, kupljen je sa prebrušenom glavom. Znači, tu je glava bila prebruš, pritom 45-ica, lako je ubiješ. Ćale moj kad je video, kad smo mi otvorili motor, okej, okay, kriv si, jer si držao pun gas i nisi kriv, trebalo je da izdrži makar malo, a ne vidi ko od Slavija, razumeš? Nalazimo drugu glavu, to se ravnja na parkingu. Znači, ja nisam imao love za mašinske obrade, nego Ćale ima, i dan danas imam taj lenjer, tušer lenjer, mi ga zovemo ravno-ravno. Staviš mirglu, zaglaviš negde. Znači, ja sam to na parkingu uz ivičnjak, dovučem drugi ivičnjak, postaje mi 3 sata, brate. 3 sata, ja ravnjam, isto tako blok, isto tako glavu. Ja mislim da sam jedno 5.45-ica polomio u tom autu. Ujem. I to je bilo situacija gde, mislim, stvarno je taj u 45, ja sam našao i preko nekih drugara, mislim, ja sam već tad sam bio zagrižen za kola. I od nekog trkača tu iz kraja, smo mi našli od 45-ice dvogrli karburator, pa smo mi buđili kao taj Abartov usis, pa to kao piše Abart, pa... A brat. Jesi imao neke situacije kritične da kažeš da si za dlaku izbego šta izbego nešto što ne volja? A? Šta izbego udaro? Ujem. Sad ću da dođu do toga, vidi. Vidi, ovo čak niste ni pričali, odušilje se uopšte što pričamo. Dogovor je bio kad budem prešao 100.000 km sa jugom, da mogu da tražim jači motor. Vidi, prvi sam bio koji ima auto u mom društvu, i jako dugo vremena sam bio jedini koji imao auto. Drugi su imali i možda više novca i sve ostalo, ali je moj Ćale bio takav da ja jednostavno trebam da imam, moram da imam. Da li je to greška njegova ili ne? Mislim da nije. Živ si. Glava ti je na ramenima. Mislim da mi je 2 godine trebalo i tih 5, 45-ica da ja pređem 100.000 km. I to ja sam došao na neki servis, Ćale je tad radio u mehaničarskom servisu, ja dolazim u servis, on nešto kreće da viče na mene, opet sam spržio gume, opet nema guma, a mi spustimo se u košutnjak dole, stavimo metalne poslužavnike ispod zadnjih guma, povučeš ručnu i vrtiš to mesto, kao kreten. Ali to bilo zanimljivo u to vreme, razumeš? Pa i sad je. Pa vidi, ne znam da bi probao to opet, ne bude ti dobro, to je, kad s prednjom vučom to radiš, to je pakao. Pakao, to se auto vrti ovako po polnom mestu. Ne pokušavajte. To kod kuće. Ili u košutnjak. Uhapsit će vas sada. Ne više nemate slobodu kao što smo imali mi. I opet je Ćale nešto krenuo da viče na mene kako sam ja spržio gume, ovo, ono, bla, bla. I on kao i kolega njegovi servisa i kaže, skoliko je beše kupljen jugo? Lupam cifru, na satu pisalo 43.000, kaže, on ima bre 47.000, kao Brno Cajger. I Ćale kao, 100.000 si prešao za 2 godine, muka mi više, non stop se vozite. A mi smo, nas uvek se okupi 5. Gorivo bilo, sećam se kad sam položio 67 dinara. A, ja. Znači, nas 5 po 200 kinti, vidi, samo kinti imaš. To nije mala količina goriva, kad pogledaš, to je 15 litara. Pa i sad jebote sa Soma, ako troši 5-6 litara, pa se prezeš 100 km, treba ubiješ u danu, jel? Pa vidi, ali mi smo išli Horgoš na sladoled, pa popijem kaznu za prekoračenje, najskuplji sladoled u životu. Pa idemo da jedemo pečenje u Čačak, pa idemo ovamo, pa idemo...
To su bili tako glupi izgovori da mi posle škole spičimo 300-400 km, to nema dalje. I to sve pričamo sa 300-400 dinara u džepu. Znači, odemo tamo i mi gledamo da pojedemo po parče nečega, jer zanimljivije nam bilo tamo i nazad nego što smo bilo šta uradili. I tad kupujem 1.5 motor, naravno. Ja kad sam shvatio da imam 100.000, ja sam u tom periodu pomagao komši i radio ko vodoinstalater. Uje, i to se radi? Da, da. Radio ko vodoinstalater, guru ruke u govno, brate. Ja. Gora ti je kuhinja nego WC. Pre bi gurno ruku u kenjaru nego u sudoperu, brate. Zajebaš? Pre bi gurno ruku. Što? Pa ti ne znaš šta je u tim cevima i šta tu smrdi i truli, brate, u tim cevima. Kenjara, brate, imaš jedno koleno i to ode dole, brate. Nema više gometa. A ovo, kad imaš 3 metra cevi u ispod sudopere, to, brate, smrdi i truli svi ostaci, to kad izvadiš onaj sifon, ćeš da crkneš. Tako da znaš. Dobro. Ja sam brzo zaradio pare, znači to ti je, ja imam taj moment. Ne jedem, ne pijem, ne živim, samo da se štekaju pare. Znači, u stanju sam, ja mislim, i da ne dišem dok ne uštekam pare. Ušteko pare, našao 1.5, spakovo ga, ofarbao auto, sprejem na parkingu ma crno. Tako sam bio u mogućnosti. Doktorski. 8 ili 9 sprejeva je potrebno da ofarbaš celog juga, ma crno. A si stavio ono neku kapicu da se raspršuje ili... Našao sam onaj kep koji ide naravno. E, to. Tad je počeo YouTube, pa si mogao nešto da vidiš. I ofarbao juga... Stavio mu Alpine 13-ice, zakucao ga u patos, sečenjem opruga, jel te? To je što je. Alpine izbačene tako što poređem jedno 5-6 distancera, fabrički distancer od juga ima je 5 mm, koji je zašavljen za disk. E, obilaziš otpade, sekundarne sirovine, kupiš 15 komada i onda ređaš pa gledaš gde ćeš da te stoje točkovi. Vidi, jugu izgleda ko grom, drži se na brezonima, volan radi ovako, ma bre, ludnica. 20 godina živim na Vidikovcu, u tom trenutku 23 godine živim na Vidikovcu i neko me je pitao da ga provozam kako ide moj jugo. Stvarno je taj 1.5, ja sam šio sve 1.6 jugiće. I trkao sam se i sa obilnijim kolima i jurio se. I stvarno išao kao nevreme taj auto, usro me motor, jednostavno. I ja na parkingu iza Žabca, pošto tu su oni parkinzi, pa preseče ulica. Ja sam 23 godine, bukvalno, non stop blejmo na tom parkingu, sam zaboravio da to pregrađen parking. I ja sam nategao. Prva, druga, treća. I sad, na ti nemaš za treću, to je već prva i druga i kočiš. Kaka treća? I ja držim treću i shvatim šta radim. Ali sam bio toliko napaljen da do mog mozga nije dopiralo šta ja radim. I ja udaram u ivičnjak, padam na ulicu, udaram u drugi ivičnjak, pa letim na drugi parking. Mislim da smo merili da je moj, kad sam pao na ulicu, podario onaj drugi veliki ivičnjak, da sam leteo 14 ili 15 metara. Ujem. Znači, to je jugo koji udara, zakucan jugo koji udara sankama u ivičnjak i katapultira se u nebo. Ja ni u šta nisam udario sem u beton i ivičnjak. Drugar Đani, pozdrav za Đanija, prolazi tuda i on koji, druže, ja slušam i reč, kažem, hoće li stati? Neće stati, gledaš. Leti jugo, vrat. E onda... jebi ga, katastrofa u mom životu. Slomio sam juga. Šta se tu polupalo? Sve živo? Sve. Vidi, cela prednjica se ovako savila na dole. Nije bilo ništa od juga. Kad ti pogledaš da je vozačeva sanka ušla u patos, i mogo si iz auta, da, kroz patos, jer je puko patos, da vidiš kraj sanki. Znači, sve što je postojalo ispod je povuko jedno, a mislim, pola metra je povuko. Jugo je mali, pa nemaš ni osjećaj, ajde, 30 cm ne bude. Ali sanka nije uopšte na mestu gde je patos, ona je napred. To je ušlo kroz patos, pocepao se jugo. Ja s drugarima rekao, daj što pre da rasturimo auto u mojoj glavi, sad ću ja brzo to da rešim. Uopšte ne kapiram šta znači brzo rešiti, pocepao sam i karter, motor je radio ne znam koliko na suvo, daj da rešimo ovo, ono. To je ono kad misliš da ćeš sve da rešiti za 2 dana? Da, da, da. Ja shvatim da tu nemam popravke, tom jugu. Meni se sve srušio u razeru. Nisam dovoljno mlad da tražim čaletu ponovo, ani ne zarađujem dovoljno jer studiram u tom trenutku, ne zarađujem dovoljno da imam za nešto bolje.
da kupim opet nešto. Ja sam uštekao neke pare i tražim dobrog limarijski juga, ne interesuje me mehaničko stanje. Mehaničko stanje imam sa crnog. Kad kažem imam sa crnog, nemam ništa, brate. Sve je puklo. Auto stoji na zemlji, a zadnji levi točak stoji u vazduhu. Znači, zamisli kad ti auto stoji na zemlji, ništa nismo podigli, a zadnji levi točak pod rubom stoji gore. Probio koš, izvrnuo se, iskrivio se, greda ona pozadi, stoji zakucan auto. Felne uspeo da popravi, nije radilo u Banovcima, neki vulkanizer u Dobanovcima u tom trenutku. Moj drugar je radio u Neltu, radi i dalje. I on je nosio kod nekog u Dobanovcima i neko u Dobanovcima je to za par hiljada dinara meni popravio. Mislim, mi kad smo gurali juga do mog parkinga, to jest vukli ga i gurali ga, on je bio toliko zakucan u patos, da kad dođe na onaj ravni deo felni, gde je, kako se zove, gde, čime sam udario, pošto je krug pa ravno, da kad dođe na taj ravni deo felne, sanke udere u pod i onda neće dalje, pa ideš... Vidi, ovaj me podjebava, ovaj me zajebava, ovaj mi kuka, a ja vidi, umro bi da mogu, umro bi. Uništio sam ga, ubio sam ga, brate. Nađem perla belog juga u Surčinu za 400 evra. Mehanički, budi bok s nama. I ja kažem sebi, neću voziti taj auto, iako je bio registrovan, neću voziti taj auto, jer taj 1-1 unutra je crko, mrtav, mislim, dimi, katastrofa. Trap nema, greda trula, ne, greda je počela jedna strana, ja ću to, sad u tom trenutku sam već nešto radio s CO2, znao od koga mogu da pozivim CO2, pa onda iz lokala vučem kabal 100 metara od ozvoda imam do akcije, vidi sve na parkingu. Izvarim to što je trebalo, zaštitio, spakovo ponovo taj 1.5, bla bla bla, uradio trapove, kad kažem uradio trapove, za juga jedno ono rame kupiš, zašrafiš, zategneš, to je to. Ne. Od trapa ništa. Ali kad nemaš love, sve je mnogo. Bukvalno, a ja nemam. Napakuje se taj jugo i stvarno je bio dobar. Znači, kad se to sve završilo i kad se ja završio jugo, taj jugo je stvarno bio dobar. Tu sam pokazao prvu meće s felnama, farba sam ih dvobojno. Opa. Majdi. Radio na terasi, brate, upali mi svi da me poubijaju. Smrdelo na sve strane. Smrdelo, brate, vidi, ja napravio poplavu, vodi na šmirgle i kao držim u krilu i tu je lavor, a sve živo usro, razumeš? Ali dobro, uvek su mi roditelji bili tolerantni. Je li tad bila prva ljubav prema farbanju, kao? Pa ne mogu da kažem, ja sam od uvek drnuo sve i svašta. Mislim, ja sam kao klinac, dok sam još išao u osnovnu školu, sam pravio pojačalo od nekih starih crknutih stubova, trafo iz ovoga, ova ploča iz ovoga, ovo od onoga, sam pravio sebi pojačalo. To gledao po YouTube-u ili kako ti je dum ideja? Kako god da ti to shvatio. Da. Meni je to bilo, ovo je crveno, to je plus, ovo je ovde. Pa ti kao gledaš kako je to bilo tamo vezano i kako je ovde bilo vezano, pa je ovde na ovoj ploči taj trafo tako stajao, ovde je crveno, ovde je belo. A da je sad ovaj veći, pa ću umesto ovog crvenog, tako je sve sklapano. Logika. Nije to bilo nešto wow, da to nešto svira, ali svira. I još jedna zanimljiva anegdota. Komšija sa 10. Ja sam njemu krao Toyotu kad god mi je jugo bio u kvaru. Jer, kako smo mi popravljali juga? Pa stoji na parkingu, ima jedan, ide ivičnjak, pa tu imaju neka dva stepenika. I ti ako popneš juga na taj ivičnjak, ti radiš mali servis na keca, sve ti je otvoreno od ozdora. Znači, što moraš dižeš auto. Tu su se vadili motori na pod, znači, izvadimo ja i ćale motor 45-icu i nosimo na drugi sprat, razumeš, pa radimo gore. Ili, ako je normalno doba dana, radimo tu, na sred ulice. I ja sam imao ključ od njegove Toyote i ja sam redovno krao auto. Mislim, on krao. Ti dao ključ ili? Dao mi ključ. Kad kažem krao, ja mu javim da sam uzao auto. Da. A on ima i ključ od moga auta. Pa ako ja uzmem njegov, na primjer, ja nemam goriva da idem do grada, jebi ga, ja ću ukradem njegov auto, zovem, brate, idem da se vidim s nekom drugaricom, ovo, ono, bla, bla, pičim, ali ajde, samo zvoni. Srećnije vreme bilo. Dolazim ja, kako je bilo kod Orašca, ovako parkinzi na uzbrdo, 6 popodne, brate, mislim, leto. I gepek na mom jugu otvorim. A ja sam u gepeku imao neko pojačalo na koje je sve bilo vezano što možda se veže. To je 8-kanalno pojačalo neko koje sam kupio na Bunj potoku za 20 evra. Radilo.
razumeš? I bilo vezano 300 zvučnika. Svaki zvučnik koji sam dobio, kupio, našao, je bio na toj dasici. To je bio 62.5 sistem u tom jugu, jer sve što je moglo da bude u tom jugu, bilo je. Iako i vidim otvoren gepek i sad vidim onu dasku sa, kako je auto ovako na uzbrdu, ja vidim kroz šoferku, vidim tu dasku od zvučnika. I vidim neko nešto brlja po gepeku. Ja, pošto je Toyota pored, ja sam mislio, ovo je komšija. I ja kao prilazim auto, kao sad ću ja se prišunjam da ga uplašim, ja kao, šta radiš to? Ono mi neko obija juga po nas. Aj, oj. I ja kako sam rekao, šta radiš to? On je držao onu dasku sa 30 zvučnika. Dang je onim u glavu. I ja zaspo, brate. Tebe u... ja zaspo, brate. Zgruno me zvučnikom u glavu, vidi, krvari mi glava, ja ovako dižem, rekao, ja, ukro mi zvučnike. Da se ja pitam, da li mi je otvorio lobanju nešto, krvarim, brate. Jebem li mu mamu, bre, narkomansku, ukro mi zvučnike. Ovo, ono, ja palim juga kao patroliran, zapamtio, gde sam ga zapamtio, družo, obri su mi sećanje. 2 godine u nazivi si lud, brate. Da, katastrofa. Sljedeći vikend ja idem na, ujutru na Bujni potok i eto je moja daska sa svim zvučnicima. Mm-hmm. Ali, bela braća naša prodaju. Ja kao, pošto vam je ovo, znaš, on kreće da mi objašnjava kako je to neki kvalitet, druže, ono, sklepano, jedno je E i niš, drugo je, ne znam ni ja, otkud znam, koji zvučnici. Sve u svemu. Ja sam pretio i policijom, i ovim, i onim. Na kraju je on meni vratio to za 500 dinara. Znači, ja sam mu dao 500 dinara i meni vratio moju dasku. Šta si ti njemu rekao, druže, moji zvučnici? Moji zvučnici, ali tad nije bilo ni telefona mnogo. Da kažeš da si ti mogao da si ti nešto sliko. Imao sam sliku neku u telefonu, ali realno rezolucija na nekom Ericssonu koju sam imao u tom trenutku je bila, brate... jednog piksela. Vidi, 4.5 piksela na celom ekranu. I ja sam se raspravljao i policijom, sad ću ja idem kod onog policajca na ulazu, sad pa će ona dođe, pa će on sad meni to, ovo, ono. Sve u svemu, mi smo se nagodili na 500 dinara. Okej, okay, jebi ga. Ja sam bio srećan što sam ja to vratio za 500 dinara, jer, su mi, jer sam jedne zvučnike, dobio sam neke bio pare za rođendan i platio sam 4000 dinara, to se dobro sećam. A za koliko on prodao taj tvoj? Tu dasku? Da. Mislim da, da je bilo 3000 dinara da vam to prodao. Ujevat, dobar si popust dobio. Ja sam srećan što sam sklopio ponovo sve to. Ja sam nakon toga, ubrzo nakon toga, prodaju ga, ali imao sam i plin u njemu, 1.5 na plin, jer sam tad već, to je već bila prva godina fakulteta, druga godina fakulteta, to nešto, tako nešto. I ja sam želeo nešto brže. Razumeš, ovaj drugar pored mene vozi CRX-a, ovaj vozi Civica Ega, i ovaj vozi jedan običan D2, ovaj vozi B16. Razumeš, kad krenemo da se jurimo do košutnjaka, nazad po košutnjaku, peru me ko majmuna, razumeš? Jebi ga. I po krivinama? Po krivinama ne toliko, ali, brate, nisam ni ja imao trapova. Realno gledam. Znači, to je bio fabrički amortizer, prištinac koji je propišao, verovatno, pre 4 godine, i sečene opruge od fiće ili opruge od fiće, pa je to sve ono, kao Tetris, brate, da se voziš. Ali, meni je to bila draž. Ne. I danas me ljudi pitaju, jebote, kako ti voziš tako zakucan auto? Ja prvi. Ovo je ništa. Ja sa jugom, pre kad je bio hipodrom, kad je moglo ispod da se prođe, ja se sa jugom zaglavim na šinama. Jel ti gas to bio tad u tom trenutku da jugo bude toliko spušten zato što je estetski lep ili imalo neku drugu funkciju? Bio je isključivo samo gas u mojoj glavi. Znači, da to varniči, da to bude patos. To je bilo, bre, takmičenje između nas par, ko će da bude zakucaniji. Možda da kupiš na 13-icama, da kupiš 195-45. 195-40, ja sad više ne umijem sedim. 13, ili da kupiš, ne, 195-45-13, ili da kupiš 175-50-13, full da imala tu dimenziju, koja je jako slična kao ova 195-45. Jako slična. Pa šta ubodeš? Ja sam imao neke matore, mislim da su bile starije i od mene, Pirelli P7F. Znači, sa onom šarom ovako kao jelkica. Znači, znaš koliko stara guba, ali gas. Za mene je to bilo sve u tom trenutku.
I moram ti reći da sam u nekim tim trenucima možda više uživao nego danas kada možeš neki deo na gotovo da kupiš i kao uradio sam to nešto. Da. Ovde je sve bilo štap i kanap. Znači, tu nije bilo ništa kako treba. Ništa. Znači, ne postoji deo na autu da kažem da nisam nešto prepravio zbog nečega. Ti podižeš kompletan motor i menjač na gore da bi spasio karter, a onda pošto si podigao motor i menjač na one podloške, onda ti kače poluosovine u balans štanglu. Pa onda kupuješ balans štanglu, razlikuje se za 4 i 5 brzina. Mislim, ja sad ovako iz memorije vraćam, da možda nisam u pravu. Razlikuju se balans štangle od 4 i 5 brzina, pa je okrećeš naopako da bi mogla da prođe desna poluosovina, a leva ne kači i dalje. Pa sam ja čak i brusio balans štanglu da bi mi prošla poluosovina. Ko to radi, bre, brate? Ubićeš sebe. Ali meni je to bio gas. Pa je bio maksa i železnika sa zakucanom 45-icom, brana sa banjice, ja sa tim mojim zakucanim govnetom, i onda su se pojavili, onda brdo jugića se Floyd je bio prvi na vidikovcu sa sivim jugom i 14-icama ili 15-icama, ume pod rub, ovo, ono, ludilo. Floyd je bio ono, stariji od nas, brate, vidi kakav jugo. Ali on je radio kao mehaničar, imao love i jugo je bio kako treba. A ovi naši su bili šklopocije, realno. Doduše, taj Perla Beli i nije bio toliko šklopocija. Zašto? Ja sam kupio 14-ice i montirao mu jako lepe 14-ice na njega. I on se podigao. E onda više nije bilo momenta da se on vuče po podu. Ne. On se podigao. I to je bio jedan jako lep automobil koji je išao jako lepo. I prvi čovjek koji je došao da ga gleda i ga je kupio. Eto, sad tu nastupa. Ja sam bez veze oglasio na ZFC-u i JFC-u, tad su bili forumi popularni, oglasio Juga 1800 eura, su bile bre velike pare. Kako ne? Da prodam Juga, došao je čovjek, bam, 1800 eura, i ja koji neću prodam Juga. I zovem Ćale te i kažem, Ćale, ja sam oglasio Juga, čovjek je došao iz... Dakle je došao, bre, jebote. Iz neke banje, Vrnjačke banje, valjda, došao. I kao hoće da kupi Juga i ja ne znam šta ću, ja ne bih da prodam. Kako bi ne bih da prodaš, možeš da čoveku platiš put da se vrati kući i da pristaneš da ti lupiš šamarčinu, jer si ga zajebao, jer se cimo ceo dan. Druga opcija je da uzmeš pare i da prodaš auto. Nije mi se sviđala opcija sa šamarom, niti da dam pare koje nemam, jel te? Prodam ja Juga i kreće. A izvini, samo te prekinem, znači on dođe, gleda Juga i kaže evo pare i ti kažeš čekaj, stani. Da. Samo pozovem Ćaleta. Da. Jer ja sam krenuo da kukam Ćaletu, da ja neću da prodam Juga jer sam možda čak i zezancio kačio oglas. A ovaj pored tebe stoji i sluša. Da. I on kao družu, kao dobar Jugo, ovo, stvarno je bio dobar Jugo. Taj Jugo je posle, radili su mu i neke modifikacije, neslavno je završio kao i svaki moj auto, mislim da je izgoreo. Da neko nije vratio, da su stavili duple karburatore i da niko, da neko nije stavio crevo za gorivo i da to ispalo, palo na auspuh, zapalio se i da je nestao u pepelu. Kao i svi moji automobili, nestalo. I onda sam ja kupio Suzuki, tu priču već ljudi znaju, kupio sam Swifta, to je jednostavno nagon za samoubistvom, konstantno. Konstantno. Znači, ti si klasični kamikaza, japanski kamikaza i ti ćeš da ubiš sve ispred sebe. Ti možda ne želiš, ali nemaš mnogo opcija ako ideš brzo, pošto niti možda skrene, niti možda stane. Ako je potera u obrtaje, pa se čuje. Brozoru. 9000 obrtaja se vrte, ovaj moj njimo blokadu. Grmeo je. Grmeo je. Znači, on ostaje bez goriva, nema klasičnu blokadu, nego ostaje bez goriva negde na 8700, 800 i čuješ ali ti držiš, brate, nek se davi, ko ga jebe. Nek umire. To su bila, ako mene pitaš što se tiče automobila, to su bila bezbrižnija vremena. Jer, ne znam kako da objasnim, danas imaš i obaveza. Imaš i obavezu prema nekom, imaš firmu. Imaš ovo, imaš nešto na pameti, nešto te muči, nešto te mori, nešto moraš. U tim godinama ništa nisam morao. Sve je bila volja. A danas neke stvari
kao što je bila i popravka BMW-a, ova poslednja, to je bilo više samo da ne završi na otpadu. Ne možeš jedan auto da završi na otpadu. Mislim, mi smo ga pregledali, on je bio lep, ravan, nije se iskrivio nigde, karoserijski je, jebi ga leva strana ubijena, ali gledano, kako se zove, šasiju njegovu, to je sve kako treba. Moram samo da te prekinem, odnosno da ispričam anegdotu koju neki znaju, neki ne znaju. Ja sam prvi put čuo za tebe, nevezano za bilo kakav YouTube i sve na Facebooku, kad je bilo kad su ti skinuli felne, opet ti neko ukro na parkingu skinuo, ostaje na klocnama i Ksen koji svima, ma naći ću vas, ma pobit ću vas, pa ovo su jedine felne u gradu, ja ih znam, naći ću ih. I ja uzunom te rako je ovaj lik i sad svi kreću da dele. Znaš ti koliko ti bilo šerovalo, ti izašlo u novinama, bre. Pa da. Jer ja sam bio ubeđen da ću ja naći točkove. Znači, ja čak donekle i znam ljude koji rade taj posao. Znači, glupo je to reći, ali meni se nude felne, nudile su se. Jer ja imam veliku odbojnost prema tome. Druže, nemoj da mi se pojavljaš, nemoj da mi nudiš felne za 100-200 eura. Za kojima je neko zaplako, kuko, isto kao što sam ja zaplako, niti sam pre toga kupovao takve felne, niti sam posle. Imam averziju prema tome. Da. Znači, nenormalnu averziju. Kažu, prostitucija i krađa, dva najstarija zanata. Neka te, brate. Da. Naći ću ja sebi treći. Ne mora bude toliko star. Kako se to desilo? Aj, ispričaj malo ljudima u kratkim crtama. Pa, auto je bio parkiran na parkingu, jel te, ja nikad nisam parkirao na parking mestu. Znači, to su bile... kraj parkinga, pa ima kao produžetak mali kao za kalivadi i tu mogu da stanu još dva auta. I tako, ceo život se parkiramo tu i ja sam, mislim, to nije postao dogovor, to je bilo moje parking mesto. Znači, ja se tu parkirao od uvek. Imao sam sigurnosne šrafove. Komšinica koja je šetala kera, u sred noći, čiji je Keda imao prolik, ona kaže da je bio parkiran neki plavi kombi tu ovako na livadi, poprečio. Oni su razbili svetla na banderama, čime god, da li praćkama, da li nečim, razbili su sjelice. Znači, organizovano jebote. Brate, ona, po njenoj priči su oni tu bili jako dugo. Mi smo čak i našli opiljke, oni su bušili sigurnosne. Da se razumemo, to je bio bulja sigurnosne, nisi morao. Ja sada, da mi daš 20 minuta, poskidat ću ih. Da. Znači, sva četiri ću skinem za 20 minuta. Jer ja sam posle ušao u takve teorije zavere koje ja sigurnosti ne mogu da skinem. Znači, ulaziš u moment, sad ću da kupim nešto što ni ja neću moći da skinem. Neće moći niko. I sada na autu vozim dva različita sigurnosna i kad treba da skinem točak, brate, muka mi. Muka mi ako treba da lupam, da premontiram sve, da stavim zimski. Ja sad ove godine nisam ni stavljao zimski set, ni muka da skinem četiri točka. M su veliki, M su teški. M treba da ih guram uzbrdu u garažu, pa da spuštam druge dole. Pa treba da vijam koji sigurnosni vidi. Napravio sam pakao za skinuti točkove. Ali ne želim da se desi opet. Ja sam sišao na posao, krenuo na posao u stvari ujutru, pola osam izlazim iz kuće, vidim auto na ciglama, panjevima nekim nešto, i ja sam u trenutku bio toliko besan i očajan da to nije bilo dalje. Ja vidim da mi je i desna sajtna malo, plastika malo napukla jer su ga bacili tu. Ovo. Imam ja druge felne. Znači, ja imam još 300 u garaži, nije to problem. Hvala im što nisu ukrali distancere da ja mogu da stavim druge felne. U moje glavi je trajalo 5 minuta od trenutka kad sam ja došao do auta do trenutka kad sam zvao policiju. U mojoj glavi. Realnost je da sam ja u pola osam bio pred auta, a da sam prvi poziv uputio u 8:15. Ujevo. To je 45 minuta. Znači, to je neki blackout, nervoze, kako što... Šta si radio 45 minuta? Kuzno, dobro. Pa tu sam bio, brate. Vjerojatno kuko i plako, otkud znam, pišu sebi u gaće. Otkud znam šta sam radio, brate. Ali to je bio bes, ljutnja. Sad ću ja da nađem, sad ću ja ovo. Ja sam čak i nudio pare da mi kažu gde su te felne. Da, da. I što je najstranje, jedno šest meseci kasnije, na nekoj od stranica, tipa E60 Europe ili tako neka stranica, pojavljuju se felne te na E60. Liče moje. Pitam ja čoveka, pošto znam koja mi je kombinacija guma bila, Lexani gume napred, Kumho pozadi.
Ja, kako se zove, pitam čoveka koju si dimenziju guma stavio, kako ti, koja je to, znam da imaju različite širine, pa koji ti je proizvođač, čovek od reči do reči kaže da je to moj set. Albanac, Burim Binaku. Nikad neću zaboraviti mi prezime. Burim. Ja pitam čoveka, rekao, a jesi kupio felne? Kaže, onda da, kupio sam ih na Kosovu iz prikolice. Nažalost, posao me je vuku po Kosovu. Pa znam da tamo ima, kako se zove, pored puta stane čovjek iz prikulice, drži dva, tri seta, pa ti kupi ako hoćeš, razumeš. Znam da se tako prodaje, tome traga nema, koji ih je ukrao ovde, nikad nisam saznao. Iskreno ne bih ni želeo da saznam, jer bilo prošlo nekamo, brate. Ako ga to čini srećnim. Ja sam u roku od mesec dana kupio isti set i četiri nove gume. Znači, i kad kažem, kupio. Dve felne sam kupio, a dve felne mi je poslao čovek koji je video tu objavu iz Švajcarske, ne poznajemo se. Čovek je rekao, ima dve, druge dve su bile pukle pa su ih bacili. A ja ovako sebi. Tad sam već radio felne, brate. Mogu si da ih stradiš, jebate. Ma čuj, mogu, ta felna ako je pukla, to je mala prcka. To je brend točak koji ima brend 40 kila. A da ti nije ankerisana balanserka, kad krene da vrti, sve bi se ovako prevalilo na dupe. Sam da uzmeš felnu i gumu i, na primjer, ređeš jednu na drugu i sad zadnju da uzmeš i da je digneš na treću, da to bude, da bude poslednja. Brate, sutra nećeš ustati tako lako iz kreveta. To je teško. To je teg. Ja sam opet spakovao taj set, jer ceo auto sam proširio zbog tih felni i nestale su. Jel to bilo ono iz inata, ko ma sad ću kupim iste felne? Pa ja mnoge stvari radim iz inata i to ja mislim baš bio čist inat. Pa da. Sad će sve isto da bude. Ništa se neće promeniti. I neće ni sigurno ste da stajnka. Ne. Sad ću da ih zavarim. Pre to su postojale teorije kako da pustim struju u felne kad zaključam auto. To je bre, to su, znaš koje su to ideje bile, pa na oštriću felne sa zadnje strane, da ako uzmeš da ih povučeš, da se isečeš. Ko što su motorci, one znakove od Mercedesa, razumeš? Uzmi pa naoštre znak od Mercedesa, kuvatiš da ga iščupaš burazuru, ode sve do kostiju. Oštrili ljudi, razumeš? Kralo se to. Kad smo bili klinci iz animacije, ti bila Jenki Zulu, pljuneš u šaku, napraviš grumen blata, staviš na štap i kao... gađaš drugu zgradu, razumeš? I onda ratuje zgrada na zgradu, ko će kome višlje da zalepi parče blata? Jenki Zulu. Ma katastrofa. I onda... drugačije je sve bilo. Sada, pošto BMW su pokušali dva puta da kradu, ja kažem... I pre ovih guma? Ili posle? Da, i pre krađe felni i pre jedno dve godine. Znači, jednostavno ja kažem, kome se isplati da krade automobil koji je sada 19 godina star i koji je jebeno unikatan? Šta ćeš s njim, brate? Ja mislim da svaki od Pađija zna ovaj auto. Šta ćeš da ga, gde ćeš da ga odvezeš? Ja se pomerim iz Beograda, meni 15 ljudi piše da me videlo. Znači, šta bi tačno uradio sa njim? Mora bi tu na licu mesta da ga rasformiraš. Da se ne provali da to taj auto. Da mu skineš vele, da mu skineš branik, e onda imaš šansu da odeš. Mada, spoiler, ne možeš tek tako lako, jedini sam koji ostavio da bude crn. Znaš ono, uvek je bilo nešto, evo ću da budem drugačiji. Što se meni sviđa, drugima se ne sviđa, ali ja pravim auto zbog sebe, a ne zbog drugih. Niti zbog YouTube-a, niti zbog Instagrama, niti zbog lajkova. Ja koliko sam aktivan na društvenim mrežama, smešno je. Smešno je koliko sam ja aktivan po društvenim mrežama i šta ja delim. Moj Instagram je u nekom trenutku postao personalizovani BMW-ov profil. Jer ti kažeš, znaš, ono, ljudi mene gotive. Ja smatram suprotno. Ja smatram da ljudi gotive taj auto. Da je auto zvezda, ne ja. Iz kog razloga? Okačim sliku BMW-a, BMW ima 3000 lajkova. Okačim sliku ja i žena, 800. Zato što žene ne lajkuju slike gde je druga žena, to da znaš. Meni, ja imam samo muškarce na profilu, brate. Ja nemam žene na profilu. Šalic. Pa naravno. Okej. I onda sređuješ, znači, felne, vraćaš sve u top stanje, što se kaže. A ovo te vraćam u stanje u kakvom nikad nije bilo. Znači, ja mogu da kažem da je sada u stanju u kakvom nije bio čak ni pre udesa.
E, ali udes. Znači, felne si sredio, vratio si ovo sve za peglo, ideš autoputem i... Autoputem i čovjek me gurne od pozadi. Mislim, nije to gurne. Naslonio se na mene, kiša, mrak, krivina, zadnji pogon. Šta tačno očekuješ da će se desi ako te neko pipne pri 130-140 u zadnji levi ćošak? Šta tačno očekuješ da će da se desi? Da sam bio u petu, da sam bio metar desno, znači, šta bi bilo kad bi bilo? APP. Kad bi baka imala pišu, bila bi deka i to. Možda bi se ja iščupo iz govana. Jer taj auto se ispravio. Znači, nije on... krljene su kontrole, ja sam bio u šestoj, on tu nema snagi, ja sam išao lagano kući. Da je bilo malo drugačije, možda bi se ja i iščupo iz govana, onda bi tom nekom iza, koga nikad nisam saznao ko je, jebo bi mu nanu i zgurao bi ga s puta. Jer on je otišao, spakuješ nekoga u bankinu i odeš, brate. Kako to izgleda, jebote? On je tebe zakucao, ti si... Ja sam njega celom mojom buljom, celu njegovu stranicu razdrljao. Znači, dupe od BMW je bilo celo izgrebano od druge sive boje, svetlije sive boje. Znači, on kad je mene zakačio, ja sam se okrenuo, nije ni on mogao da stane. On je išao brže nego ja. On se pomerao od mene, a ja sam njega buljom drao dok sam... držao svoju kontrolu i pokušavao da se vratim u život, on je mene terao u smrt, razumeš? Međutim, to je tenko od automobila kome, vidi, hvala mu na svemu. Najveća zahvalnica je što sam ga popravio, što ga nisam bacio. Jer, znaš koliko bi ljudi popravljalo automobili da kaže, e sad ću ga opet popravim kako treba? Ma nula, brate. Ja sam mogu da ofarbam samo levu stranu, taj auto je tek samo godinu dana ili godinu i po bio ofarban, ceo. Možda i više, jer bih 7 godina ga imam sada. Gubim percepciju o vremenu, možda i 2,5 bio, na primjer, ceo ofarban. I ja sam ga ponovo ofarbao celog, iako nije bilo potrebe ofarban desnu stranu. Kad se radi, onda se radi. Znate, 8 meseci ga nemam, ceo će da bude novo opet. Opet branik iz početka, opet iz početka farovi. Kako je to branik, pošto neki znaju, ali neki ne znaju? Kako si uopšte došao na ideju da napraviš branik od M4 i upakuješ na peticu? Ima nekog lika na Facebooku, Prasit Pornpara, kod koga sam ja vidio taj branik. Ja sam vidio taj branik i rekao sam, jebote, ovo dobro izgleda. Pritom čovjek ima neke custom Alpine koji je od 18 napravio 20 sa lipovima, zakucanu patos na Airide-u. Ja njega pitan koji je motor, on kaže moćni 2.0 benzin. What? Šta je tu moćno, brate? I onda shvatiš da oni tamo voze 1.1, 1.2, 1.6, da je 2.0. No, dakle on, šta si rekao? Deka čudna slova, brate. Vidim kad kači bavi se nekom prodajom voća. Kirgistan. Ja sam to video kod njega, ali nije takav. Znači, on je to pravio ceo od polijestera i to je Wannabe M4 branik. Ali modifikovao je donji deo, a ja polijester na automobilu ne mogu da svarim. Što se tiče branika. Ja često dobijam komentare, ono, BMW sa AliExpressa, uglavnom od deca od 8 do 13 godina koji su tek dobili telefon i Instagram, onda oni komentarišu da budu najjači. Kao BMW sa AliExpressa, naučili su nove reči, idemo. Pa, stavi kao original, kao nemoj se brukaš. Da, stavi original, tako je najlepši, pa brate, tebi. Pa da. Kad budeš ti kupio BMW, ti stavi original. A što je najgore, tebi je ovo original, ti nisi uzao kineski branik, jebote, ti si uzao... Ne, bre, dva originala. Dva originala branika, šta je problem? M4 original i E60 original isečeni, donji deo isečeni, sužen za, flagaću te, 3-4 cm, pa je to spajano, ukrajano, dodavani ćoškovi, to je muka napraviti, to je beda. Pa to je onda još skuplje nego običan original, ja ne znam šta misle ti ljudi. Pa jeste skuplje, ali ljudi to nemaju u glavi koliko, mislim, stavi pare sa strane. Znaš ti koliko je to truda da ti te varove, pošto donji i gornji branik se ne sklapaju u istom uglu. I ti moraš da napraviš da to liči. Znači, ta dva branika nemaju vezu sa životom. Ti kad kreneš da greješ to i da kriviš kako tebi odgovara, pa praviš sebi nekom krivim na podu, pa hladnim peškirima s druge strane, pa ovo, pa ono, to su muke. Da se to napravi da nema 40 kg gita, da prvi put kad ga napipneš da on pukne sav gic njega i da otpadne. Ja mislim da sam ja taj branik samo šmirglo i grejao blizu mesec dana. I onda će neko da ti kaže, mislim,
mene, opet kažem, ne tangiraju te stvari. Ljudi se tangiraju komentarima na YouTube-u, ovo, ono. Ali čudo te to ne iznervira, mislim, uložiš toliki trud i neko ono pljune po tome i ti baš da ne osjetiš nikak. Takva nacija, brate. To šta da me iznervira? Taj neko ko to komentariše, on ne zna da zameni točak. Znači, zato danas na šamponu piše da nije za piće. Jer takav isti maloumnik je uzao da pije šampon, brate. Razumeš? Sad ću ja da se uvredim zbog takvog čoveka. Zašto, brate? Zašto? Što bi se ja mešao s njim uopšte? Što više ulaziš u diskusiju s takvim ljudima, sve ti više gubiš na svoje važnosti. Mislim, važnosti. Ja smatram da bi se, ja se spuštam na taj nivo. Ja imam par likova na mom profilu, ubiše se od pljuvanja. Ubiše se. I onda uđeš na profil, vidiš ima ženu, ima decu, vozi golfa, tri trule rubovi. Shvatam ga. Žena isekla jaja, stavila u torbicu, ne sme da promeni ni pločice, razumeš, ako je ne pita. Shvatam ja to, sve je okej, okay, brate. Pljuj, nemam ne problema. Samo, ja ne vidim tu cilj da se ja prepirim sa njima. Razumeš? Taj auto je stvarno, pojavio se slika na AliExpressu. Stvarno imam slika mog BMW-a na AliExpressu. Ako uđeš za ove pozicije koje jesu sa AliExpressa, ako uđeš sliku za te, uđeš, ima, čak sam i okačio na svom Instagram profilu, čovek je okačio sliku mog auta sa sve, sa mnom u pozadini, dizel, astronaut i majica, sa negde smo išli i slika sa Mišeluka, mog automobila. A te pitao neko nešto, ništa? Ne, brate, ja sam pisao Kinezu ruku, hoću drugi set gratis, brate. Kako su oni došli do te slike? To je ste odgovorili? Nisu, naravno. Ja sam poslao sliku mog auta, rekao, ljudi, moj auto, dajte nešto za reklamu, neki dinar, brate. Daj 20 kinti, bato. Razumeš? Daj 20 kinti za Srđana. Više je bila fora, zabolim. Ja treći put da pravim te farove, ne pade mi na pamet. Niti branik, niti farove, ne pade mi na pamet da pravim treći put. Tako da, što se mene tiče, to je to. Ali ti si u jednom trenutku, dok si sređivao BMW-a, kupio E-klasu. Šta se desilo s tim? To je bilo isto, u nekom trenutku nisi bio baš siguran da li je E-klasa tvoja budućnost ili je petica. Ne, ja sam bio 100% siguran da je E-klasa moja budućnost. Znači, ja sam čovek impulsivan, koji u trenutku donese odluku, ja nikad ne zažalim zbog svoje odluke. Samo se prešaltam na drugu stranu i pravim se da se to nije dogodilo. Pošto pravi se mrtav. Moj čovek. ja sam kupio E-coupe-a 350 CDI, auto u top stanju, top oprema. Prodaje ga čovek koji na sebi verovatno nosi više, znači što se tiče odeće, veća je vrednost njegove odeće nego tog automobila. Ne interesuje ga automobil. A automobil nije jeftin, da se razumemo. Nije jeftin, pritom peca koji zna kako se gledaju ti automobili, kao naći ćemo u manu, nismo ni jednu od tih mana našli, jer je čovek sve popravio, sve čovek je stavio novo originalni DPF. Pa ko to radi, bre, brate? Niko. Isključi, ugasi kompjuter, je, vidimo se. Čovjek je promijenio, kako ima on hladnjak ulja gore, čovjek nije menjao gumice, nego je stavio novu hladnjak ulja sa cevima, sve. Kao što, jebi ga crklo, menjaj. Jer obično su svi masni gore između glava, ovaj kao novi. Onda kao, dobro, nemaš našta da spustiš cenu. Objašnjam čoveku kako mu je poklopac prskalica, nije on je ofarba, nego je samo gurno crn. E, nije više rupa. Dobro, znate, polomili ste ovo dugme unutra. Sve što sam polomio nalazi se ovde. Šta da mu kažem, brate? Šta da mu kažem? Ništa. Kupio sam auto i ja sam bio oduševljen. 24 sata. Bukvalno 24 sata. Zašto? Posle 24 sata sam seo u auto koji je bio parkiran na ivičnjaku i kad sam sišao sa ivičnjaka, nešto puca u jebenoj panorami gore. Tako jako da to ne može se opiše. Ja sam prvi puta mislio da će da se sune na mene. A onda uhvatiš, upališ mozak. Taj auto nema bez stuba. Znači, između A i C stuba nema ničega. Oba kad se spuste prozori, to je rupa. Gore, umesto krova i lima i ojačanja, imaš ogromno staklo. O kakvoj mi strukturnoj čvrstoći pričamo tačno? Taj auto je teži od E60, a manji je mnogo. A teži je. Manji je? Manji, znaš, koliko manji? Ne pola metra manji je kupe. Ali,
Sviđalo mi se to što je novi, što ima... Realno fensera je, brate. Realno fenserica. 350 CDI, 7G menjač, ovo ono. Međutim, taj menjač je toliko mrtav da gde god da kreneš zakasnio si, brate. Ti si garant zakasnio, top je za autoput. Znači, autoput, vožnja na autoputu stvoren. Grad, gužva, hoćeš da budeš žustar, zaboravi. Da, on se razmišlja da li će, neće... Bre, vale, on je na, već na 70 u sedmoj i da ga jebeš ti kad preklopiš, on dok se razmisli da spusti do treća, Znaš koliko se puta zatvorilo to mesto gde se treba da se prestoriš? Ma kad ti onda kažu, bili su komentari, znaš, klikneš sport, pa to leti. Pa niste vozili BMW-a i automatski menjač. Ili, još bolje, BMW-a i manuelni menjač. Snažnog BMW-a s manuelcem. Znači, to su stvarno, ti kažu onda ljudi, šta je bolje? Ne možeš da uporediš ti to, ta dva. Šta ti leži više, tako to je bolje. Tako je. Šta bi ti više volao, Angelina Jolie ili Megan Fox, brate? Pa ne možeš da uporediš, brate. Zavisi šta želiš u životu. Mislim, maštaš. O čemu maštaš u životu? Čim sam popravio BMW-a, mečka je stajala parkirana. Poklonio sam je ženi. Žena je roka na dvadeseticama, to sve top. Uživa u automobilu jer njoj odgovara. Znači, ona nije neartikulisana u određenim momentima kao ja. Da želi da prođe tamo gde možda se jedva prolazi, da se provuče negde, da se prestroji, da ovo, da ono. Ona to poprilično normalnije vozi nego ja. Sem kad je na autoputu, onda ume da bude brže nego ja. Kazne to dokazuju, brate. Znači, kod tebe je obrnuta situacija. Ne ganja ona tebe zbog kazne, nego ti nju. Kako se zove? Jednostavno, nemam emociju prema tom Mercedesu. Nemam. Prema BMW-u imam. Ljudi će reći, da, imaš prema BMW-u i voziš ga svaki dan. A kakvu emociju treba da imam ako mi stoji? Ja možda mogu da kupim još jedan automobil, ali, brate, 306, BMW, Mečka, Fiesta, Čamac. Ko vozi sva tako? Evo, sad smo dali od Zole, devojci njegove, dali smo Fiestu, položila je devojka, neka je nek vozi. Zašto će meni još jedan automobil? Kaže ljudi, ja nikad ne bi prodao BMW, šta ću s njim? Gde ću ga? Nemam gde da ga parkiram, da bude na sigurnom. Kaže ljudi, znaš, dovezi ga kod mene. Jeste, to tako funkcioniše. Brate, ja bih najviše voleo da imam neku garažu i da skladištim sve živo. Znaš, šta bih se kupio? Znači, to ništa ne bi bilo registro, ja bih samo kupao. Evo, dajem ti ja, brate, jedno parking mesto, dugme, ključ. Neka, brate. Moram da imam bar tri, jer imam želju za tri glupa automobila koje bi parkirao. Znači, onako, voleo bih ne... Zamisli sad ideju. Ja sam imao čak i ideju, ako prodam BMW-a, to je isto jedan od onih momenta. Neću da dajem pare za dobar auto, nego ću kupim GTV-a, Alfa. Da bude 3.0 V6. I da mučem sa busom, razumeš, da to da se krećem s tim i onda kažem sebi, a zašto bi ja to radio u životu? Ja prelazim dosta. Znam da treba prelazim dosta u GTV-u, verovatno zakucanom u patos. Brzo ode iz moje glave taj koji ideja. Troši 20 litara i... Da, kažem ti, to se pojavi, znači, to je flash u momentu, ja poželim to, i onda upalim razum, brate, daj, brate, nemaš više 18 godina. Moram da budeš normalan. Pritom, koliko ljudi bi dalo toliko love u auto, koliko si ti dao u BMW-a? Realno? Ja ti opet kažem, nije u lovi. Znači... Nešto je u cashu. Nešto koliko ljudi bi dobar automobil razlačilo rubove i krila i gledaš da puca krilo aluminijumsko i gledaš da se ljušti boja i nastavljaš dalje. Koliko bi to ljudi radilo? Nula, brate. Postoje momenti kada ja pravim neke stvari i svestan sam da pravim sranje, ali negde ovde postoji vizija da kad ja to budem završio, da će to bude drkanje. Znači, nisam imao potrebu uopšte da krećem, da bi nešto završavao. Ali ja nešto radim gde ja vidim nešto. Ja želim da tako izgleda. I sada ja moj auto parkiram pored običnog E60 ili čak pored pravog M5, taj M5 vizuelno i širinom i veličinom izgleda kao kurac naspram moga. Jer je moj širi. Ja se penje, ako treba auto se popne na šlep službu,
dva puta se ili tri puta se peo na šlep službu, ako treba se penje na šlep službu, on grebe felnama ivice šlepa. Jo. Znači, on je širok ko kamion. Ko kaže da nije, nije ga vidio uživo. Taj auto autobus. Kako si ti parkiraš ovde kod mene? Pa evo uz drvo. Kao sečemo drvo. Našao sam Fića. Fića je na drugom parking mjestu, ima mjesta. Je, mislim. Mora da nađeš parking mjesto gde ti... Jednostavno, gde možda staneš. To su muke, ljudi to ne kapiraju dok ne dođu u situaciju da stvarno voze širok auto. A, ljudi ne kapiraju koliki je taj automobil dok ja, na primjer, ne uđem u centar grada i shvatim da dva put kalkulišem gde ja mogu da skrenem. Da li on može da smota sa tolikim točkovima, kako sam izbacio te točkove, smanjio se einšlag. Znači, on je, mislim, isto ona mota, ali kad raširiš trag, on drastično... Po autobus, je. Više mu mesta treba da skrene. Mm. Što ti je uži trag i skrećeš, on će odmah da skrene. Što je širi, više ti treba, mislim. Da, logično. I taj auto ne skreće toliko jako koliko fabrički to radi. I problem je. Mislim, problem je voziti ga da ti uđeš u špicu, centar grada, parkirati se na usko parking mesto. Jednostavno se navikneš da ne radiš te stvari s tim autom. Jel treba da se ide do grada? Ženo, voziš, brate. Ne vozim svoja kola. Treba da se ide u Delta City ili Ušće. Nema nikakvih problema. Ja idem na krov Delta City. Tamo sam bezbedan. Da. I uvek, ali uvek, odeš u bioskop, vraćam se iz bioskopa i jebeni auto je parkiran uz mene. Iako prazno imaš sve. Sve je prazno, auto je parkiran uz mene. Neko je hteo da se slika pored. I onda ja dođem, pa ko najgori psihopata, gledam je ludario vratima, pa gledam... Ovako mu se otvaraju vrata, e, ovde gledam moje auto, sve okej. Okay. To su psihički problemi. I ako vidiš da je zagreban, šta radiš? Ma nije. Ti koji su me jurili, brate, da stanu pored njega, neće da urade to. Ali, vidim slike, sednu na njega, ovo, ono, ježim se od toga. A pošliš poruku, brate, nema se ništa kola. Ne pošaljem. Jer znam da sam radio i ja to isto kao klinac. Doduše, a kad vidim da sede u Bermudama, tu me zaboli duša jer znaš da imaju nitne na bulji, na pantalonama. I onda mi bude... Ok, pogledat ću ovako. Znam čime sam ofarbao i izlakirao auto, nije mogao da napravi sranje. Sve može se ispolira. Tako da... Prigrlio sam probleme, da. Onda, znaš ono, ne lečim se od toga. Super, sad si rekao istu rečenicu kod početka i vraćamo se na početak, odnosno SMS Wheels. Šta je SMS Wheels i... Kako ste nastali? SMS Wheels, skraćenica od Sekta Motorsport. Zajivaš. Postoje neki klip na YouTube-u kada smo mi pravili garažu. Noj koji trči, zabija glavu u pesak, viče sekta, viče zrno. Niđe veze. I drugar je napisao na zidu garaže sekta, zrno, a ja sam u nastavku od sekta napisao motor spor. Znači motor, nije moto, nego motor, spor. Kao sport. Ne kao sport, nego spor. Spor. Da. I to je tu stajalo na zidu. Sad ima izolacija, kad bi poskidali izolaciju, pisalo bi to dalje ispod. I onda kad je bilo kako će se da ime, SMS. SMS Wheels, to je to. I onda krećeš. Gluplje ne postoji. I to je krenulo iz toga što sam ja dao felne za 306 da se farbaju. U fluo roze naranđasto, doneo čoveku boju jer je boja relativno skupa, pa sam ja našao boju preko Ćaleta, pa ja njemu odao da ofarba i kad sam ih jedno rasunca, ono se vidi i git i šmirgla i sve se vidi kroz boju, brate. Brate, nisi pokrio. Brate, ne sme više od dve ruke, evo ti kao ovo što je ostalo. Odem u garažu, tad je postojala garaža. Ja izvodenišem, Ćale, daj pljasni ovo. Ćale farbu čamce, kao što sam već rekao, radio polijester sve živo. Ćale o farbu izlakiro felne grme. I čovjek prokomentari, ja kao njemu, brate, vidiš da može. Mislim, ja sam ti platio, nije to ništa upitno, ja sam platio sve to. I on kaže, pa što ti ne radiš kad znaš? Ja nemam posla, radim hobi kao vodoinstalater, završio sam fakultet. Pa i što ne bi ovom drugaru, daj da ti rešim felne, platit ćeš materijal. Drugi, treći, peti, šestnesti. Napravila se priča da ja to radim okej. Okay. To je krenulo od kompresora od 25 litara i dve šake, 10 prstiju. I šmirgla i burazeru. Sve se ručno šmirgla.
Šmirgla se, farba se pištoljem od, daj Bože, 15 evra. I tako je krenulo. Jednostavno, onda uštekaš dovoljno novca da kupiš sebi mašinu za ispravljanje. Pa upadneš u problem jer kad ispravljaš felne, desi se da pukne. Kako to rešavaš? Pa, kad nisam imao aparat za varenje, nosio sam da drugi vare. Kako ti je bilo prvi put kad ti se to desilo? Kad je pukla felna? Da. Kraj sveta. E, pa to. Kraj sveta. Sada, druže, empatija na nula. Vidi, nula empatija. Pukne krak, rastupne se, pff, zavarit ću. To otkine se komad, zavarit ću drugim. Jednostavno, šta je najgore što može da se desi? Ljudi sada kupuju felni i kažu ti beži od vareni felni. Ok, beži ako imaju 19 varova na sebi. I vidiš da tu struktura više nema. Ako ima felna jedan var i lepo izgleda, od čega tačno bežiš? Od čega? Da. Znači, felna će pući od jake rupe i kad je cela. Pući će i kad ima jedan var. Nije to ništa strašno. Ali ljudi misle da ako je felna varena, da ti sad voziš i felna ti pukne, da će tebi auto da eksplodira. I da će ovdje da bude Hiroshima, Nagasaki, pretvori se pečurke i auto nestane i ti si mrtav. Šta se desi kad pukne felna? Izduva se guma. Brate, šta se desi, jebote? Izduva se guma, upališ sva četiri staneš sa strane. Šta se desi? Pa mislim... Ne, ali ko se ne razume, stvarno pomisliš da eksplodira. Da nešto se tu kad pukne jedan krak, da se tu... Pozvuk, okej, okay, ako ti puknu svi krakovi i otpadne felna sa auta, ali ti imaš mnogo veći problem od jednog vara u bubnju unutra. Ili dva. Ja nikad nisam imao problem sa varenim felnama. Ja lično. Ako ih ja uradim, burazoru, pa vidi, moja felna posle udesa, ja sam probao da ispravim taj tu deo koji si iskrivio. Ona je toliko jaka. Znači, ja obično ne grejem felne. Ja sam upalio tri brenera, mam gasa ovako u nju, ispustio je na pod i uzu ogroman svoj čekić, krenuo da zuvam po njoj, moja je. Boli me briga kako ću da ispravim. Ja i ništa nisam mogao. Koliko je to jako. Kako sam rešio problem? Odsekao sam to parče, namestio ga u položaj koji mi treba i ja sam ga zavario. Se teraš u kb, brate. Se ja maltretiram tu 5 sati. Tu je na autu, vozi se, nemam problem. Prednja, desna. Mislim, kao stavi je na prednju levu, pošto s prednjom desnom više biješ u rupe, tu su šakte. Kada je bitno. Ja sam je vario, verujem sebi. Napred je desno je. Da. I nemam problem, evo. Ja ću sad 30-40.000 km od kako sam sklopio auto. Koji problem tačno, nisam iskinuo gume, tu se vozi, brate. Da. I kreće onda mašinerija, ti radiš u početku, pretpostavljam sve neka lošija kola. Pa kad se onda desio taj skok? A to ne, to ne mogu čak ni da definišem. Meni je bilo u početku kad mi dođe 17, uvijek je felne. E pa to. Jer ja sam na Peugeot vozi 15. To. Pa kad dođe 17, jebote, vidi 17. I to Mini Morris, na primjer, sećam se. Mini Morris 17, brate, 17 na Morrisa, brate, si lud. Sad smo završili Lamborghini Urusa 23, e to je veliko, brate. Kad ti shvatiš da ti držiš felnu i nećeš na vrata tek tako da prođeš. Koliko ima na kila je? 60? Nema 60, ali ima jedno 30. Možda i više, otko znam. Ali, to je sad veliko. 23-24. Mislim, ja kažem sada, 22 je novi, sreda je novi petak, 22 je novi 19. Koliko sam 22-ki uradio u poslednjih godinu dana, ja ne znam broj. Čak sam i prestao da budem toliko aktivan na društvenim mrežama, jer smetaju mi društvene mreže, psihički. Smeta mi šta se dešava i šta se tu prezentuje na tim društvenim mrežama, koliko je svega tu lažnog. I onda ti vidiš neko, lupam, farba automobile ili felna, nini bitno, i slika i to kod njega grmi. Ta felna, na primjer, ili auto, dođe kod mene i ti pogledaš te auto i kaže, jebote. Šta je neko naplatio? Šta je neko platio? I onda shvatiš da ja moje psihičke probleme, koje lečim sa točkovima, uopšte nemaju potrebe da budu točkovi toliko dobri, ljudi ne vide. Ja sam zvao čoveka da mu kažem da ćemo da kasnimo, jer felne ne valjaju, loše smo uradili. Znaš, radili smo silver krupan kristal, a kad radiš krupan kristal, taj ton B006, čini mi se, 09, nije bitno,
to je čist kristal. I ako pretaraš, onda upadne u ćošak i grupiše se u ćošku. I ti pogledaš ćošak i taj ćošak sija kao zaklon. Nije to curka, nego se tu grupiso kristal. Na drugom mestu nije. Meni to smeta. Ja zovem čoveka, znate, nije dobro ispalo, morat ćemo da popravimo neke delove. I on kaže, jel mogu da dođem da pogledam čisto, da vidim šta je to toliko loše. Nema nikakih problema, evo sačekat će vas felne, pa ćemo da krenemo u rad. Dođe čovjek, aha, dobra fora, a? Vidi kakve su. I onda shvatiš da drugi ljudi nemaju psihičke probleme. Da ne primećuju te nisi stvari. Nisi sam, ja sam siguran da ja nisam sam. Ja poznajem još ljudi koji boluju od sličnih bolesti, razumeš? Ali mnogo ljudi to ne interesuje. Njih je bitno da bude sivo jednobojno ili crno jednobojno. Da li je upao panju na to, da li je pao panje na tu felnu ili si bacio šaku peska, koga briga, crno je. Da. Ja ne funkcionišem tako. Pa dobro, video ti, ne perfekt. Video, brate, ja sam ih radio, moraju budu dobri. Ja ih vidim, pa to je to. Ma, crko, makar neću da će loše. Da, pa ko ja u videoprodukciji. Ali kako je bilo tu u početku? Jel si imao nekih teških perioda da si bio u fuzonu, brate, neću radim ovo više? Kako nisam, ali to se kod mene završi brzo. Ja odustanem uveče, sutra sam nikad jači. Ja sam uveče prelomio da ću ja sve što sam kupio od alata da prodam i da mi to ne treba u životu, a sutra uđem, raspevam, vidi, brate. A šta te natera na to razmišljanje, kao ma nećeš? Pa, brate, problem te natera. Ti naneseš špric gita, on krenuo da grize neki sloj dole, razumeš? Ili si, ja sam radio mokro farbanje. Na postojeće boje koje si ošmirila pripremio, naneseš špric git, dok je špric git u nekoj polu zategnutoj fazi, nanosiš bazu, pa onda nanosiš lak. To ti je najkvalitetnije farbanje na mokro. To se odljuštiti nikad neće. Ali je mučenje. Zbog čega? Malo agresivniji herter, to grize dole, brate, taj špric git. Nagrize sve te donje slojeva, ako je nešto loše, kao da si stavio nešto da skida boju, a ne da ne neseš novi sloj boje. I onda uveče vidi, polupo bi sve. Sve bi polupo. Imao sam situaciju, i to sam dovodio, mislim i dalje to radim, dovodim sebe do katastrofalnog premora. Znači, ja radim od 8 do 4, i uđem u garažu, pa dokle zaglavim. U jednom periodu to dokle zaglavim je bilo konstantno dva noću. Znači, dok dođem kući, dok se istuširam, pojedem nešto, to je 3, i ustajem sutra u 7, idem ponovo na posao. To su bile meseci po 4 sata. Kako izdržavaš? Pa ja sam sad navikao. Meni je sada već peti dan na moru me vata... Malo bi farbao. Brate, ne radim, brate. Šta se dešava? Pa ćeš sad lepo da 3 nedelje na more, čisto da... Ja, promenio sam se. Koje tvrđenje pazara, je? Ne, promenio sam se. Da, dobro. Moram da se lečim, brate, od nekih stvari. I sad imao sam situaciju, premoren, farbam, fazon, bacio sam 2 seta u špric git, jer su bile baš loše, moraju da se šmirlaju 2 puta. Bacio sam 2 seta u špric git, ofarbao sam jedan koji je bio lagano, znači bio je... Pripremljen set, bilo je samo baza lak u mat, to se brzo suši, izašlo napolje, i da izmotim da mlatnem još jedan set u sjaj. To ti grizeš svako večer, da to bude što više, 2-3 seta za popodne, mala ludnica konstantna, pritom cene za koje radiš su smešne, zarada je bedna, a ti gineš burazeru ko crn. Više bi mi se isplatilo, sam skupio plastične flaše u kontišima, garantno više para zaradio. I kad je bio taj prelaz, da kažeš, mislim, prelaz, kad si pojačao cene da si bio u fuzonu, ok, ja vredim toliko i neću ispod toga. Jer to... Tek pre 3 godine. E pa to, to je jako teško ljudima u mnogim profesijama. Ja nisam malo poskupeo. Znači, to je bio moment gde sam ja rekao ili ću da zatvorim ili ću poskupim duplo. Znači, sve što je bilo 200 je sada 400, ali ja nisam samo poskupeo da radim isto. Ja ne mogu sebi da dozvolim da kažem, ne, ono što je bilo pre mesec dana 200 eura, isto to je 400 eura. Ne, to ne može se dogoditi. Znači, ako sam poskupeo, mora da postoji razlog. Ja sam kupio hemiju za skidanje boje, ja sam kupio aparat za plastifikaciju, a radim sa akrilnim materijalima, kao što fabrički radi Ronal. Znači, imam kompletan proces kao Ronalova fabrika, iste materijale faktički. I onda mogu da kažem, znam zašto sam poskupeo. Znaš zašto? Zato što ti sada dobiješ točak od mene, kao da ih stavim u kutiju i stavim ono parče sunđera, ti bi mislio da je to novo.
A ne ono kad sam ranije farbao, pa farbam lice samo, ili farbam lice i bubanj, pa ovaj deo gde ide guma to ne farbam, jer tu ide isto materijala mnogo, jer ljudi ne shvataju da je 20-ica u obimu 1,80 m i da je široka 30 cm i 1,80 m puta 30 puta 4 felne, to je bre površina. A imaš i jednu i drugu stranu bubnja. To su ozbiljne količine materijala. Ljudi misle, mislim, najbitnije od svega je što ti vidiš samo prednji deo, a ja farbam sve. Pa ti neko kaže, a meni to ne treba, ja radim tako. Oš, oš, neš, neš, ima ih tona koji rade drugačije. Koji su radili kao što, koji rade kao što sam ja radio. To je sve poenta napretka, trenutka i svega. Tako da ja sam ponosan svojom pozicijom na tržištu, kako se ja kotiram, šta ljudi pričaju o nama. Uvek će biti zlih jezika, da ih nema, treba da se zabrineš. Jer ako svi pričaju samo dobro o tebi, bre, brate, tu neko laže. Da. Razumeš? Imamo mi reklamacije. Ko kaže da nema reklamaciju, laže. Ali, na 300 setova za godinu dana, 3 da se vrate, to je 1%. A za šta budu te reklamacije, pošto ti je toliko... A ljuštenje? Ljuštenje, nešto... Ja, to se dešavalo dok nisam imao plastifikaciju. To se tada dešavalo. Doduše, imao sam i jedan sad u plastifikaciji. E, to ne mogu da definišem. Radimo čoveku sivo mat, urađene sivo mat, brale, uvotiš felnu za krak i ovako protrljaš. Raspada se boja. Puca, ostaje samo primer. Nešto tu nije vezalo s nečim i nije to odradilo kako treba. Šta se nije dogodilo kako treba? Ne interesuje. Bućnik, u kadu, skin, radimo sve iz početka. Razumeš? Da. I onda, kažem ti, svi grešimo, nismo mašine. Pa, brate, evo ovaj urus što smo radili, žao mi bude što nekad neki momente ne snimim. Da vide ljudi koliko tu fabrički ima grešaka. Koliko tu ima i prašine, i trunja, i propusta, i curka, i neobrađeno, i pomoranđe, i neizlakirano. Pritom auto 350-400 hiljada evra auto. Mislim, 23-ke ovolike. I onda kreneš, uzmi i stavi ovako kako je nikad nećeš staviti i kreni da gledaš ovako. Znaš koliko ćeš grešaka da nađeš? A ljudi dođu kod mene, pa isto tako gledaju točkove. Sada dođu ljudi, stave tako, ja kažem, hoćete lupu, ali to nije šala. Lupu ti dam, brate, traži. Nećeš naći. I ako ćeš da nađeš, prvo ću ja da ti pokažem gde je greška. I reću ti, to ti je što ti je, jer ako ti ja prikazujem grešku, postoji razlog zbog čega je to tu. Nisam želeo da nanosim više materijala, da ne bi došao. Sad u ovom procesu nemam mnogo popravki. Radiš od nule na go aluminijum i ako se desi problem, živiš s njim. Ili skidaš sve, pa radiš ponovo. Nisi to propusti i da ti to vidiš sa kilometara. Onog trenutka kad taj točak pređe u vertikalu, brale, nikoga živ ne vidi. Mnogo su veće fabričke greške nego što su moje. Ali to su momenti koji ljudi ne razumiju. Mislim, ne shvataju da tako nešto postoji. Ne žele da shvate, misle fabrika, to je to i ćao. Fabrika što ti... pogrešno montira gumu na felnu, uđeš u BMW-ov salon, da. I imaš tačku gde treba da bude ventil, tačka na gumi. Znači, ta tačka i ventil treba da budu na istom mestu. E, tačka je ovde, a ventil je ovde i nosi 100 grama tegova zalepljeno. Bem ti fabriku. Da, da. Odvezeš da ti urade mali servis, oni ne zamene ulje. Ma dobro, to ne ulazi. Ja samo kažem šta se dešava da nije fabrika sve moguća. Niti rade sve savršeno. Jednostavno. Ali mi se prašta. Kad si u kom trenutku su počela dolaze tako sve ozbiljno skupa kola, jer to više nije kola 50-60 hiljada, nego 200-300? Dobro, to ima već x godina unazad. Najskuplje što smo radili je Rolls Royce. Uje. Nije Ghost, nego... Phantom. Nije ni Phantom. Da. Burazir moj zna, on je sportski sa dvoja vrata, vrata se otvaraju kontra. Pa taj je drav, mislim da je... On je prestao se proizvodi, bilo nešto kratko. Nemam pojma. Na D nešto. Brate, znaš ti koliko je to auto? Bro. 20 vojke na njemu kao... 18-ica kod da. Došao je on i da ga pokupi čovek sa S-klasom jer je ostavljao auto, ja sam pitao čoveka, ste vi sigurni, ja ne mogu da garantujem za ovaj automobil, mislim, ja ga parkiram kod komšije, ne mogu da garantujem za taj automobil da neće pasti grad, jebote. Znači on doveze auto
i ostavi ti ga. No, baci ga ovako. Ali ti ljudi koji imaju mnogo love, to je sve kasko osigurano, njega to ne interesuje. Hoće da ga ukradu? Ne ga ukradu, brate. Ne ga ukradu, ja ga neću lako prodati, a ako ga ukradu, ovako mi se vraćaju pare. Jedan na jedan. Mm. I onda shvatiš da njih to... To je 55. automobil koji ima u kolekciji, to je kao... Sve okej. Okay. Pa kola po pola miliona. Da, jezivo. To je najskuplji auto koji smo radili i ne znam da li može nešto mnogo skuplje da dođe. Mislim, okej, okay, dođe i Urus, dođe i Ma, Ferrari, ništa. Dođe i ovo i ono, ali to je drastično sve jeftinije od ovoga. Mm. Pritom ja kad sam ušao u auto, jer ga on bacio na sred ulice i dao mi ključeve, ja sam ušao u auto i... A se zatrasla nogica? No, nemam tenziju, nemam, nego ja sad gledam onako, uživam i shvatim da nema obrtomer jebote. Nego ima 0-100. Šta je 0-100? Ajmo YouTube. Iskorišćenost konja. Koliko si ti procenata konja iskoristio u tom trenutku? Menjač 860 brzina. Mislim, to tako funkcioniše. Imao sam moment pre neki dan u istom tom Urusu, gde je burazer ušao u auto i bilo je kao, kako se ovo pokreće? I on kao, čekaj, YouTube, how to drive an Urus. Neutral, povučeš ručnu, shifter prva, spuštaš ručnu, krećeš. Bem ti auto. Znaš, one poluge silne, prekidače, nešto, imaš onu polugu za rikverc, ali on samo tome služi. Samo za rikverc. A ti treba u stvari u neutral da ubaciš, pa da povučeš ručnu, da držiš kočnicu i da na shifteru drive jedan. I posle se plašiš da će neko da ukrade, pa druže, uđe cigar, možda. Ukrade to cigarica. Mislim, kako da ga ukrade, nema točkove, brate, jednu helikopteru. Pa to, da. Tako da, dosta tih glupih situacija ima sa takvim kolima kad dođu. Čovek čak i jednom ostavio automobil za ispravljanje. Ja sam trebao da okrenem auto, da nešto uradim. Uđem u auto, sasvim regularno auto, držiš kočnicu, automatiku, u parkingu. Stiskam start, neće. Šta je bre ovo bre, kako se ovo pali bre? I kaže, izove me čovek, rekao, auto mrtav. Kako misliš mrtav? Mrtav, brate. A, nije mrtav, pali se na 5 dugme na menjaču. Pe, brm! Zašto bi se to radilo, brate? A koji to auto? F10, brate. Pa šta je on namesio nešto? Protiv krađe, tu mu se pali auto. Kaže, pošto kako se zove... kad mu je ugašen auto, to dugme služi za paljenje, a gas je auto na start-stop dugme. WTF, brate, kako si to napravio? Zašto bi to pravio, brate? Poremetiš elektroniku, je. Ne, ali to su ti neki sistemi. Imali smo iz momente gde čovek nešto tri nečega mora da uradi da bi auto prihvatio. Pa onda cimne sedište unapred, cimne naslon na gore, udžeka pojas, pa pali auto. Brate, zapali bi ga dva puta. Rafael Nadal, fazon, brate. Vidi. Vadi, brate, je našao. Ukvalno. Ma, katastrofa. Tako da ima mnogo tih, vidi, možda se priča... Da, i vidi, drago mi je što sam konačno... Mislim, drago mi je što sam konačno. Nikad nisam pričao o jugićima, o tim ludnicama, ovo, ono. Meni je to možda bio i najdraži period odrastanja, jer sam tu najviše učio. Tu sam... Toliko svega slomio i sklopio da to nisam uradio u proteklih, tvrdim, 10 godina. Koliko u tih dve. Ali to je jedini ispravni način da se ti osposobiš, da budeš sposoban, bre, za život. To je moje mišljenje, jer... Pa vidi... Ako ne prođeš, nit znaš išta, dođeš u situaciju, sad omladina ne zna točak da zameni. Pokojni Mirko je to sjajno definisao. Vidi, to je jedna od njegovih izjava koja će, ja po mom mišljenju, večno da živi. Danas imaš muškarce kome trebaju svi parking senzori, kamere, 360, sonar, night vision, automatsko parkiranje, sam prati trake, sam koči, sam ubrzava, aktivni tempomat, frižider, masažer. Brate, ne treba ti takav automobil, treba ti vozač. Ne, da, bukvalno. Znači, pogrešili smo šta nam treba u životu. I onda kad čovek meni kaže u servisu, znate, on fabrički nosi ram flat, felne. Da, zato što su muškarci postali pederi, vrate. Jer niko ne zna da promeni jebeni točak.
Pa da ne bi, jel te, mamina muškatla menjala točak pored puta, daj da imam ram flat gumu koju ću da tera 100 km, da neko može da zameni gumu i da mu čepuje gumu, zameni gumu, šta god, jer će on tu gumu da raspadne za tih 50 km. Ili neće, ako mu je vulkanizer blizu, ne daj Bože da izvuče dizalicu iz gepeka. Ne daj Bože, bre. Muškatlice da prljaju ruke. Pa više nema ni dizalica, brate, mili, znači izvade. Pa nema, brate, izvade. Šta će nam jebute kad smo nespasobni? Kompresorčić neki koji pa, ne zna niko da koristi. Pa nemaš zameniš sijalicu, nego moraš menjaš celu plafonjerku i onda zovu majstora za to. A ovamo je na Instagramu istetovirao cele rukave i pustio bradu, razumiješ? I ostroge i... Da, a ne zna sijalicu da zameni na automobilu. Meni je to poniženje jer su muškarci prestali da budu muškarci. I danas mnogo žena ima koji su veći muškarci nego pravi muškarci. Znači, to su... Sve se izmešalo, sve ima neka svoja prava. Ja želim da budem ovo, Ja želim da budem milioner, evo nek mi neko omogući. Baš bi se super osjećao, brate. Prvih 24 sata. Pa, i onda nazad. Ne, bi konik se ga burazirao. Ma, važi. Pa bi rekao, brate, nije mi ovaj nešto, mi je mrtav, znaš ga, nije bebek. Koniksek. Jednom u životu ću ići u Dubaj i uzeti rentakar. Jednom u životu, kad tad? Pa dobro, to je sad, to je sad postalo toliko, mislim, nije Koniksek pristupačan. Nije pristupačan, ali... Lambo ti je džabe. Ali Lambo je nekad bio misleno imenica, a sad ga imaš. Koje hoćeš na rentu, evo, okej, depozit, dakle, mora daš. Geruer na rentu, nešto sam gledao, mislim da je depozit, neki strašan depozit da ostaviš, i mislim da je 10 soma dan. Ako mene pitaš, ja bi dao. Ma kako ne, bre. Jer... To je životno iskustvo, bre, jednom, mislim, probaš, bre, i... Čovjek je sad uništio svet super automobilima sa sedanom, i 5 sedišta i 2350 jebenih konja. Uje. Pa nisi vidio novu Gemeru? Nisi. A, brate. Mislim, izgubilo je, svi ostali su izgubili poentu pored njega. A čovjek priča o tome kao, brate, upravo si ih sve usro. Sve si ih usro. Znači, kakvi Ferrari, kakvi kurci, kakvi Lambo, brate, bešte deca, brate. Ide čiča, brate. Tako da, ja snove imam, želim i dalje da napredujem, jer ko ne napreduje, propašće kad tad. Jer ako kažeš da si danas najbolji i ništa ne promeniš, za 5 godina si najgori. Da. Moraš konstantno da menjaš, da napreduješ, da unapređuješ sebe. Jer jedino te to održava u tom toku da... Mene lično održava u tome da ja znam da ja napredujem u životu i da nešto radim kako treba. Definitivno, mislim, taj rast, cele priče oko Felni je ozbiljan rast. Je li imaš negde u glavi da bi možda zabatalio primarni posao i prešao da radiš full time? Samo Felne. Samo Felne i da to bude... To je cilj. Da ti možeš da sedneš, ovde ti je ekran, neko ti donese kaficu i kaže, gospodine, kamera broj 3, krivo vam je Felne, ali želite da ispravite? Želim. Felna ti se ispraviti, dalje piješ kaficu, Sokić. Završiti se ide. Znači, to su neke snovi. Kako ja želim da to funkcioniše. Znači, nisam jedan od onih da ja kao ja ne želim napredak, ali shvatam u kom smeru svet ide i da moraš da ideš u taj smer. Znači, nekada si imao, odeš kod majstora za Felna, on kaže, sine, pogled, ovo ti krivo, tu ti krivo. A nekada je bilo tako. Da kažeš, nisu mnogo učeni ljudi radili taj posao. Danas imaš baš učene ljude koji rade taj posao. Mislim, to je sad docencije, mašine, ovo, ono, to ne može glup da radi tek tako. Slažeš se? Naravno. Tako da, svaki zanat je postao drastično napredniji. Ja volim zanate. Znači, ja sam skoro nešto pričao sa ženom, ja njoj kažem, jebote, možda bi ja uzeo da ja promenim kožu na volanu. Što bi to radio? Mislim, imaš storelije, imaš medu, tapetara, kao... Ljudi ti čine to za male pare. Drugar si s njima, znate se ti njima ovo, oni tebi ovo. Pa ne pojmo, volio bi ja da probam. Odustanem. Jer shvatim da ću da gubim vreme i da ja nemam vremena
ni za ovo što sad radim, a kamo li još da učim još nešto novo. Bolje da se skoncentrišem na ovo što radim i da u tome budem najbolji i da tu konstantno učim, nego da učim još 90 drugih stvari. E, tu smo se dotakli jedne zanimljive ličnosti, i tebi, meni, mislim, svima nama, koja gleda da radi 90 stvari odjednom. Ksenčina na YouTube-u. YouTuber Ksenčina. Ksenčina YouTuber i njegov partner Džomla KS, koji je došao kod tebe da radi felne, izreklamirao ti i dobio odgovor i sad si ti kao neki poznat. Nisam čuo za čoveka, šta da radim? U mojoj garaži svira Metallica i Maiden i vrate, ne svira Džomla. Znači, to kad je bio u kruzu, koji inače možete pogledati na kanalu, bukvalno ja kažem, kako si se sa Ksenom povezao? Kaže, brate, to je, kaže, jedno đubro čovek. Kao što, brate? Kaže, brate, došao sam kod njega, ostavio felne, on uradio, ja ga izreklamiru, on mi šalje poruku. Ne hvala, nego ti si kao neki poznat, da. Vidi, Džomlo ti je dobra duša, car, ja ga obožavam kao ličnost, čovjek koji ne zna šta radi u kom trenutku, jer se uvati 800.000 stvari, i on voli da radi 800.000 stvari u istom momentu, ja to ne mogu da podnesem. Meni je čak i YouTube, pored svega ovoga što radim, bio preveliko opterećenje. On je u stanju da radi bar 30 nekih poslića u kojom se nešto čačka, vrti, snima, pokušava ovo, ono. Ja to ne mogu, brate. Znači, ja njega obožavam zbog toga i kritikujem ga zbog toga. Daj bre, druže, u sve, sredi se na nešto i budi najbolji u tome. Man se bre, 500 poslova u krug. Kako je to bilo u početku? On došao da felne ostavio, teo da farba nešto, ti imao farbu, kako si ti hteo? Pa, fora je bila što je on kao, ajmo da vidimo, ja sam pričao o servisu, ajmo možda da imamo to nešto za snimanje, ovako, onako, jel bi ti snimao? Ja i YouTube, druže, ja prezirem YouTubere, ja da budem YouTuber. Ja, i kao za mnogo stvari u životu što sam pojao govno, ubedio me na jako jednostavan način. Brate, imaš zanimljive priče, tvoj krug ljudi je nerealno dobar, niko vas nije video nigde na tim, i ne treba da nas vidi, mi smo underground, razumeš? A je li bolje da deci bude uzor tamo neki YouTuber ili ti? I onda kreću, pošto ja imam od moje sestre male klinke koje gledaju sad sve i svašta, kad krenu da mi pominju, pa se meni okreće želudac, okej. Okay. Možda bi bilo pametnije da ljudi slušaju moja sranja, iskustva o kolima, nego da gutaju žilete, vrte žilete po ustima, dube na glavi, trepavicama i sve ostalo, da se kockaju, da se promoviše kockanje, da ovo, da ono. Ja volim da budem zdrav. U kom smislu zdrav? Brate, nema fejka. Ja sam što sam. Ruke prljave. Šta da radim, brate? Pocepane pantalone, brate, nisam bitan. To sam obukao. To je što je. Sada se ja nešto pravim, da ja sam ovakav, ja sam onakav, ja sad vozim BMW, ja ću budem u košulji, u ovome, u onome. Brate, znao sam u kafić da odem posle garaže, da odem u kombinezonu, opru ruke, samo seo, daj bre napravi nargilu, hoću dimim, brate. Išao ovde u šark, razumeš? Hoću da dijem nargilu u kombinezonu prljav. I od čega ja tačno patim? Od tih stvari sigurno ne. Ne. Drugi su moji problemi. Ja imam problem da mi sve na auto bude kako cakum pakum, da u kući sve bude paralelno, nema nešto krivo, da bude ovde me bije ovako. I onda to je to. Tako je krenulo. Hajde da probamo, snimimo jedno, drugo, treće, kreću ljudi da mi se javljaju na ulici, meni se to donekle i ne sviđa. Znaš, ovog vremena će mi auto, znaš ovo, znaš ono, jebi ga, brate. Pomirio sam se s tim, nek sebe, šaraj. I ja svoju internet moć, popularnost ne koristim nikako. Ja ne vršim promocije svog servisa, ja ne reklamiram, ne znam ja šta, svoj servis. U svojim klipovima ne spominjem. Da li sam tri puta spomenuo za svoje podcaste da je Ksenčina SMS Wheels, zapratite SMS Wheels, ovo ono. Imam sasvim dovoljno posla da mi to ne treba. Čak i više nego što nam je potrebno.
I onda je to više donekle nešto novo da ima da se čuje, da se vidi, jer čitajući komentare, ja stvarno vidim da ljudi kažu, e, ovo nismo videli, ovo nismo čuli. Činjenica, jer to su uglavnom neki ili napaljeni moji vršnjaci koji su zagrizli kao ja, gore nego ja, malo slabije nego ja, ili neki old school majstori koje ne možeš da vidiš nigde sem u servisima, njihovi. Ali koji mene vole, poštuju, pa ajmo da ispričamo nešto zdravo, možda i moje dete nešto nauči. Kako su izgledala prva snimanja? Jer ti si realno ušao iz totalno neke druge priče u svet medija, tu si stao, treba nešto da pričaš. Nema problem s tim. Nemaš, a? Nikad nisim u životu trebao. Nikad. Dobro, elokventan si dečku, možeš da pričaš do sutra. Do preko sutra. Ako se odvežem, do preko sutra mogu pričam. I ovo može da traje do preko sutra. To i trajaće, karburator ćemo sutra. I... Ne, mora vidjeti karburator. Ma dobro, karburator. I kreće, znači, prvi podcast i ti snimaš, pričaš, sve... I ja sam bio šokiran koliko to uopšte gledam. Ja nisam znao šta znači 30-40 hiljada pregleda. Meni je to bilo kao, pa dobro, šta je 30-40 hiljada pregleda. A onda pogledaš druge koji to rade godinama i shvatiš da imaju 15. Okej. Ovo je možda nešto... Moj podcast sa Swiftom, mislim, ima 120 hiljada pregleda. 120 hiljada pregleda. Ozbiljna cifra. To su dva statična lika koje se sprdaju u priči jednog automobila. Tu nema ništa da se vidi. To možda se samo sluša. I to ima 120 hiljada pregleda. Majke, kurac, brate. Da, pogotovo što je niša takva da nema tu... Nismo mi Amerika pa da ti imaš milion na svakom trećem klipu, razumeš. I nismo mi ovi, mislim, ove druge youtuberi koji snimaju... Kakav stignu kontent, pa onda izbacuju. Ja koliko snimam, dobro i da ima kontenta. Pa ti si sam, znaš koliko si me puta pitao kad ćemo, a ja, brate, ne znam kad ću bilo šta da uradim sa života. Pa da. I to je to. Pa da. I onda, znači, kreću podcast i sve super, i pauza. Pauza se desila najviše zato što smo videli da smo zagrizli više nego što možemo, da sam ja kompletno polomljen, da ja uveče, petkom ili subotom, radim jedan posao, drugi posao, i da ja više u tim podcastima ne ličim ni na šta, da nemam energiju, da nemam ludila, da ne vidiš mene onakav kakav sam ja u stvari. Izgubilo je poentu. Đomlo se preselio u Sloveniju, oprema je otišla u Sloveniju, meni svanulo, jer sam se naspavao, mogu da spavam. Ljudi pišu, ubiše me po Instagramu, ja kažem, bit će nekad. Sad smo krenuli kao da snimamo. Neću budem pizda i da se opet desi tako nešto. Stvarno ću da snimam, makar jedan mesečno će da se desi. I smatram da je to s moje strane više nego dovoljno za ovakav vid sadržaja. Jer ja nemam beskonačno mnogo ljudi koji mogu da budu dobra priča. Razumeš? Da. Možda i mogu da imam, da krenem da zovem random ljude. Ali kako ja da otvorim random čoveka ako se on ustro zbog kamere, a ja ne znam ništa o njemu? On je meni ispričao nešto, a za sve ove ljude postoji neka priča Žiška gde ja mogu da pecnem nešto, da se on otvori da se napravi pakao. Razumeš? Top priča da se napravi. Tako da, tako je krenulo, tako funkcioniše i tako kutrlja. Kakva je ova tranzicija sad između Dizel Astronauta i 500K? Jel... Nemoš predstav. Ne, to Đomlo radi. Jel podržavaš ili ne podržavaš? Ja snimam, brate, automobilima. Tačka. Šta misliš o hemiji koju je izbacio Perla i to se? Probao proizvode, poslao mi, stvarno su dobri. Za jednog neozbiljnog čoveka napravio dobar posao. Treba sam ja da budem u priči, ne mogu, brate, treću, četvrtu, petu stranu, ne mogu. Mrtav, umreću. Da, jasno. Dobro. I za kraj, koji su negde planovi za budućnost za SMS Wheels i, ajde, za Dizel Astronaute, rekao si da... Za SMS Wheels sam ti rekao kakav servis bi volao da imam. Nikad ne bi prestao da radim. Znači, nisam jedan od onih koji želi da uđe u delo i kancelariju da ne radi. Nikad ne bih želao da prestanem da radim i voleo bih, što se tiče Dizel Astronauta, ja snimam, brate, mislim, sad ti kao da gledaš da li imaš nešto od toga, nemaš ništa od toga.
to funkcioniše bez sponzora, taj neki prihod od tog YouTube-a je sviranje, da ne kažem čemu. I ljudi misle da su toga živi, ne znam nija kako, živi su od sponzora koji ti daju pare, od samog YouTube-a se ne živi. Ma, ni preživljava, bukvalno ništa. Ali, bitno je da se priča. Da. I poslednja poruka, šta bi poručio nekom ko želi da počne da se bavi poslom kojim se ti baviš, da sređuje ferme? Da. Nađi drugi posao. Brate, realno, da bi radio felne, trebaju ti mnogo veće ulaganja nego za mnoge druge zanate. Znači, zašto se toliko detaileri množe? Jer ti je potrebna garaža i soma eura opreme. Ja sada da kažem sebi, e, hoću da se bavim nekim zanatom, verujem, bio bi keramičar. Keramičar. Gdje nađe keramičara, brate? Ja, tako šta ti treba od alata? Jel znaš što ti treba od alata? Predstavljaj. Treba ti hilti, treba ti pegla za... Mislim, ako bi bio vodoinstalater, keramičar. Aha. Znači, hilti, ako bi bio samo keramičar, treba ti samo ono govno za rezanje pločica, par kofi, laser, ako hoćeš da budeš dobar, laser, i treba da ti neko pokaže kako se to niveliše, kako se to lepi, radi, kako se meša lepak. Jednom da dva puta ti pokaže, znaćeš. Razumeš? I to su zanati koji su plaćeni. To nisu glupi zanati kao ti ne možeš da preživiš od toga. Keramičari lepo žive. Ja ti kažem, ja nemam problem ni sa jednim zanatom. Sve cevi po garaži za vazduh, to sve vodovodne cevi koje sam ja varim, peglu, varim cevi, pravim sebi, pravim priključak. I onda kažu, znaš šta, ne može da izdrži 10 bara. Druže, ne može kad ne zavariš kako treba. Kad zavariš kako treba, iako piše na toj cevi 6 bara, čini mi se, evo, u mojoj garaži drži 10. I nemam problema. Tako da, ja sam zanatlija čovjek. Da se nisam bavio ovim, možda bi bio keramičar, vodoinstalater. Ko zna da bi me putao za... Zašto? Evo i čovjek završava fakultet. Da okrči na zid. Ja sam teo da bacim diplomu, žena mi nije dala. Reka mi, si lud, bre, brate. Brate, jesi normalno? Pa prestala je da mi znači. I to je onaj moment da ona stoji na terasi, bače na skuplje prašinu. Pokrči je radionicu, brate. Zamisli, u drvenoj garaži stoji da sam arhitekta, sramota, pritom kriva vrata. Taman, brat. Baj. U rami je. To ću ja da ti urodim ram, brate, i da, i da, ga urodimo. Šta da ti kažem, brate, hvala na još jednom gostovanju. Ajde da kupim karburator. Ajde i onda se nalazimo kad ga kupiš. Bato, hvala ti. Nadam se da je ljudima bilo zanimljivo, a ne može da ne bude zanimljivo kad je u pitanju sen. Sad će valjda da budu zadovoljni. Znaš, uvek pišu, a još malo, znaš, kratko je 45. Gde ćeš duže od 2 sata. Ljudi, vidimo se, lajkujte video, šerujte, subscribeujte se na kanal i zapratite Ksena, smarajte ga još na društvenim mrežama, pošto to volim. Ćao!